Mislim da je tvrđava, ne da mislim, nego znam da je tvrđava izašla sa povećanjem broja ljudi koji imaju benigni i maligni oblik kancera u Smederevu, te cifre su zastrašujuće. E pa to je to, neće ništa biti, nije nikom ništa bilo. To je to. A kada, kada se to desi u vašem okruženju i kada čujete taj kaže nije ni pušio, taj je živeo uredan život, to je to. Šta mu bi, e to mu bi. E to je to, to mu bi. E sad, pazite, ja ne vidim drugi način nego da se ljudi edukuju. Ali obratite pažnju, ukoliko država sama negira da je to tako kao što sad mi ovdje razgovaramo, onda mi smo kao neki ovaj, Don Kihoti koji idu okolo koludaci i govore ljudi, to ne valja za vaše zdravlje. Ova situacija nije dobra za vas. Ljudi, neki ljudi će umreti ranije nego što bi inače umrli. Dobit ćete bolest ovu ili onu.